Nakon što je svojim hitovima, scenskim nastupima i izvanrednim modnim kreacijama osvojila Evropu, Dijana Rokvić sve više osvaja Ameriku, a šta sprema za naredni period, reći nam upravo DDJ, tako se zoveš, ili tako u Americi? Tako je u Americi, u čitavom svetu sam DDJ, pošto jednostavno u Americi nisu mogli da izgovore moje ime kako treba. Moj tim i ja smo došli na ideju da, eto, damo meni neki nadimak. Daniela Rokvić. Ne, kažu Dijana, prezimaju ipak ne mogu ni da izgovore. Ne mogu da izgovore prezime. Jako teško. Jako teško. Kako izgovaraju? Pa ne znam, ni ja sad neću da izgovaram, da posle objavljuju sve i svašta. Da ih naučiš, da ih teraš da izgovore. Ba jako teško. Amerikanci nisu baš inteligentni toliko. Tako da, jako teško. Molim te, pravi svetsku karijeru u Americi tako da govoriš od njima. Nema veze, neće se oni naljutiti. Neće da se ljute. Svesni su gdje im je mesto, ali tako, kada je o inteligenciji reči. Pa, ne bih baš komentarisala previše, eto, samo sam to rekla. Dobro, dobro. Reci da, molim te, radiš i svoj reality koji se odnosi na tvoju karijeru. Tako je. Prati tog razvoja tvoje karijere, ali tako, lični reality. Moj tim i ja smo došli na ideju da snimamo sve što radimo u Americi. Tamo sam dosta vremena provela u studiju, s obzirom se završila svoj album sa 8 pesama. Uradili smo 2 nova spota u New Yorku i Atlanti. Evo vidimo tvoje reality od tebi samo i tvoje karijere. Prvih 35 sekundi je ekskluzivno. To je pilot projekat koji smo uradili i prodali smo ga jednog od najvećih televizijskih mreža. My goal is to take over America. I know that it's going to be very hard, but I'm a hard worker and I'm sure I will make it together with my... Amerikana je nešto obavezno u tom američkom društvu. Tako je, u američkom društvu sve to potrebno da bi se uspjelo, jednostavno da bi se imali kondiciju za te nastupe, da pevate i plešete i da izdržite sve ostalo, jer to je jako veliki pritisak i jako je naporno. Nije kao u Srbiji, snimite pesmu, spot, odete na televiziju, odmah ste poznati, tamo je potrebno da imate mnogo više od toga da bi se uspjeli. I opet, pored svega toga, treba da imate neku ludačku sreću da biste došli do samog vrha. Sve to pa i sreća, vidite. Tako je. DJ, dobro. A kaži nam, snimaš dosta noviteta, visoko budžetih, jel tako, spotova. Gde nalaziš ta sredstva? Pa ja već izrađujem u Americi. Moram da napomenem da moja pesma sa Šegim jako dobro prolazi u Americi. Na svim radio stanicama je imala sam i 14 nastupa po klubovima. Šegi je ultra popularni reper. Jes, on je jako velika svetska zvezda. Još od 90-ih je počeo, tako da je i dan danas ima velike hitove. Tako da mi je to jako pomoglo da se probijem u nekom američkom društvu i muzičkom krugu u koji sam ja želela da uđem. Moram da kažem da nije bilo lako s obzirom da već 3 godine. Pa imam veliki tim, imam nekoliko menadžera i tim koji broji preko 100 ljudi i sve je jako organizovano kao jedna mašinerija američka, tako da svako radi svoj deo posla i sve je jako organizovano i nema nikakvih problema. 100 ljudi radi na projektu DDJ. Jeste, preko 100 ljudi. Mi se svakodnevno čujemo, noću smo preko Skype-a kada sam ja u Srbiji. Oni su zaposleni kod tebe, imaju radne knjižice, radno vreme, zna se kad treba dođu na posao, kad idu u kući. Recimo da je tako. Ja želim da moj tim uvek bude onako aktivan. Što se mene tiče, da su mi dostupni 24 časa, jer ja volim da stvaram, da radim. Mislim da jedan dan kada nešto ne radim, da je to izgubljen dan za mene, pogotovo u Americi, da svakog dana morate da napredujete. Moram da kažem da je u studiju snimanje bilo jako, jako teško. Radili smo bukvalno 24 časa. Bilo je dana kada nisam izlazila iz studija, donosili su mi hranu tamo. Čak sam tamo morala i da prespavam jednom. Stvarno? Da. Nisu želeli uopšte da me puste da izlazim iz studija. Tu su neki sad rituali gdje moram da popijem kao džumbir prepevanja, raspevavanja i sve to ostalo. Onako baš potrebna mi je jaka fizička snaga. Nema improvizacije, potpuno je sve tako i planirano. Jeste, to je jako ozbiljan projekat. Uradili smo čitav album sa 8 pesama i moram da kažem da će pesme biti baš onako veliki hitovi s obzirom da su radili poznati producenti, tekstopisi i ja sam bila uključena naravno sve to. Članova tvojeg tima je blizak i Madoni, koliko sam razumeo. Jeste, moj producent koji radi na mojoj muzici i sarađuje sa Madonom. Radio je njen pretpisni album. Ti ćeš da je zaseliš za jedno kratko vreme, nema. Nikad se ne zna, ne želim sebe da hvalim. Nema više ništa kad si ti počula tamo da radiš. Pa moram da kažem da je, mislim, Madona moj idol od uvek bila. Ona je baš onako jedna ikona, muzička ikona i mislim da je neprevaziđena. Ti se bavila dizajnom garderobe, pa je li si sama dizajnirala ovaj svoj styling danas? Nisam, ovo nije moj styling, ali moram da kažem da imam još jednu jako divnu vest.
a u pitanju New York Fashion Week. Aplicirala sam za reviju i primljena sam, tako da uveliko radim na modnoj kolekciji koju ću predstaviti u New Yorku. Ako ne u septembru ove godine, sasvim će sigurno to biti u februaru. Vredna si, Boga mi, ne staješ. Hvala, jesi, jako naporno radim i drago mi je što sam postigla ovo što sam postigla. Taj ugovor za reality koji sam dobila je jako velika stvar za mene, jer to je dokaz da vredim, da imam talenta i da Amerikanci poštuju moj rad. Dobro, da se posjetimo sad tom spotu i da kažemo spot sa Shaggy-em, svi kažu da te je proslavio u svetu. Tako jeste. Evo, juče sam baš uradila jedan intervju u Italiji i baš sam se iznenadila da me Italijani zovu. Počeli su baš da me zovu iz svih država, tako da vidim da to baš deluje. Spot sa Shaggy-em smo radili u Majamiju, baš onako atraktivan i... Čekaj, dok te nisu oteli ovi svi, daj mi jedan autogram, molim te, ajde. Evo, može. DJ, da dobijem ja nešto, tako. Evo. Dok ne počneš da naplaćuješ te autograme, evo tako. Ne, nikada neću naplaćivati svojim fanovima autograme, pogotovo svoj gej publici koja je baš onako brojna u Americi. Moram da kažem da sam nastupala u Teksasu i da sam bila oduševljena kako su me tamo primili. Bilo je baš onako spektakularno. Pratit ćemo tvoju karijeru i kroz tvoj reality o tvojoj karijeri, ali... Hvala puno, ja se nadam da će biti prilike da ga gledati i u Srbiji. Nadam se i ja. Nadamo se da ćeš ponovno doći kod nas u studio. Naravno, svakako uvek će doći. Hvala. Sada ću pogledati spot sa Shaggy-em za koji svi kažu da je spektakularan. Ja vas pozdravim do sutra u 6:45. A ovo je na neki način kraj naše emisije, pa uživajmo uz DDJ i Shaggy-a. Prijatelj dan. She might overdose on the love.